Dragi naši, dobrodošli na naš novi video. Evo, danas smo bili poklon paket Sane, koja današnji dan, točno prije 10 godina je... Je promovirala prvi humus, tako a to ću vam sad pokazati što je to. Evo. Ali to je humus klasik. Ja mislim da je to i prvi humus koji su oni promovirali prije 10 godina, zato su nam to i stavili u... Evo ga. Dobro, Ivane, ne turaj od unutra. Dosta. Čips od jabuke sa čokoladom. Tako je. A to ćemo mi... Power mix mješavina sjemenih i oranaka plodova. Sa nam, evo. Evo, mi ćemo ovo za malo ga... Otvoriti, jer će nam počupat sve. Papričice. Oho. Humus u paprici. Uh. 190 grama, evo to je to. To mi je isto ono što smo vam pokazali u... I jedna... Samo malo da vidimo šta je ovo. Mislim da je sir. Budemo vidjeti, evo se četim. Proizvod sa na biljnoj bazi i sa... kokosovim uljem s prirodnim aromom terapiji. Trapista. A, sir, trapista, na bazi trapista napravljeno. Evo, to je to. Ne, Ivane, ovo je staklo, ovo je nije u ludilu bilo. Ovo ne ide. Evo, da vam ja pokažem što smo mi u današnjem paketu dobili. Nekako drugačije nego ovako. Pa tako, da. Evo ga. Evo Ivane, možeš probati, izvolim. Ajde, no sad kad si viko da hoćeš, sad probaj. Evo i mi ćemo odmah probat, da vidite šta je. Evo ga. I vrećica. Evo, uzmi jedan čips. Mislim, što ti to kažeš, je to vadiš ne? A? Grilj. Kako je ovako? I to s samim čokoladom. Eto ljudi, živamo u Sani. Oni su moji prvi sponzori u kanalu. I podržali su me mog rada kanala, tako da su, eto, možda ćemo se priključiti uz njih i Šafina. Minimalno 53% kako je uvijela. Šafina je dobro. Papa, ajde. Papa, samo se nemoj zamazati. Ajde. Ha, je fina. Možda se tu malo naviknuti. Ajde, lupaj, lupaj. Evo. U sučaju jedemo telo. Da. Kao što netko od vas napisao u jednom od komentara. Da bi se trebali hraniti zdravije. Evo da. Posjetite njihovu web stranicu Sana Delikates. Sana Delikatese. Ne mogu da psova. Delikatese. A ja se mučim s ovim, znam da ima jedna trik. Evo ga. Brutala izgleda. E, ti se malo sam zamazao. Dobro, to se degustirao, ja ću ti dati
krp da obrišeš, to je papir da obrišeš ukice, da se sam ne zamažeš. Evo ja malo ti da kruhu, ali nije namjerno. Na vreći si bolje rečeno. Da. Ne na kruhu, nego na vreći. To je bija vrećica. Da. Beskvasni. Uhu. Da. A dobro, djete, bumo pravi, tak mašinu moramo paliti. No, mašinu moramo paliti, ali to se neće da sta dole. Pa metno će paliti. Čokolada. Da, metno će. Ne, ne dole bacati. Pa dobro, budemo pokupili. A metno će hladnu vodu i djeliš. Ajde, Ivane. Vidim da ti je dobro bilo. Većinu si popapao. Ajde malo da te obrišemo, da baš pred kamerom. Pa dobro, jede to, no. E, a ovaj kruh? Ne, nego on se voli da za on. A dobro. Što je njemu navika zadnje vrijeme da se sad maže po sebi. Pa nije baš. Daj mi molim te, dodaj papira još. E, ne, tamo su ti vlažne maramice na stolu. Iza. Pa ću, Ivane, nema mi slini ti. Jednu maramicu. Dobro, Ivane, smiri se, mama. Sad će tata namazat ovo, pa će ti možda i malo da ukrati dobro izgleda. Da je ovo tamo maknuti, da ne bi došlo do maramica. Ljudi, ovo vam je predivno. Tako da znate. Tako, mi ćemo malca malo obrisati da baš ne ispadne pred... Da ne ispadnemo... Ja, dobro, dijete, to je jasno. Ali ipak treba se znati. A dobro, djete. Red i poredak. Tako. Uff. Znači, čokoladno ide. Proći od njega ćemo. Daj mi ovoga. Uff. Što? Brat svoj. Vidim kaj to je. E, ovo. Sa ovim nožem možeš tamo dobitati. I to pomoguće da se tanko vodi. A kruh je ono. Bez aditiva i zato je takav nikakav. A zato. Dakle, nije druga što se može. Evo, ovako. Ja ću malo ovako. Evo da vidim hoće li on htjeti. Evo. Malo po malo ćemo. Ne mogu drugačije, Ivane, malo. Da. Aha, hoću sam. Dobro, čekaj, budem ti dala. Samo malo, Ivane. Evo. Izvoli. Izvoli ruku, kruh. Evo. Sad sigura, dobro, malo će se zamazat, nema veze. Ej, tjartu. Na. Gdje su ti usta? Čekaj, pa ti... A nije se stignuo se. Nije se sve. Znači ti. Evo. To ti isto... Humus u paprici. O, ne treba. Ne treba li. Da, znam. To sam ja probala tamo kod njih. Dobri su. Brljali se, pogledaj ti, ja? Pa djeca, kaj si? A palja ti iz usta, vidim, pa. Ja čaj, nisam prljala, ima mašina. Mamo, pa. Ej, mali, hoćeš? Na. Idem po neku. Po što ideš? Po neku vidjeti, ne znam. Pred kamerom, to je to. Čovjek majmu. Da ne ima. Mama, da. Ne znam, sine, koliko će tebi to biti dobro.
Nemo bi ti da tako. Mislim da nije pametno ulaziti sa uljem davati. Jer ovako što se suhim se zamaže, sad će se zamastiti. Nemo što je fino. Ma daj. A ja ću sad kad je već ispala tebi. Dobro te. Aha. Da odmah, samo malo, da ovo poprišem, da ti ne provučeš žugom da se ne zamažeš. Eto ljudi, možda ste vidjeli intervju moje supruge i gospođe direktorice. Evo. Dobro, ali ljudi, Ivane, ovo je moje dupe. Ovo ne možeš, ti dobit ćeš. Dobit ćeš ovo, da. Eto ljudi, ja ću vam nešto za pebat. Dobro, Ivane, mi. A jesi možda ovo probala? Mislim da nismo. Da je možda jesmo to tu. Ne znam da ću se pitan. Ljubo, možda se ovo... ovako otvaralo, samo ovim gore. Ovo se sa škarama ili da možem prerezati. Ne znam di. Da otvorimo. Da se vidimo možda. Čekaj, tu je nešto. Ali kako se to trga. Da vidim. Daj pogledaj. Ti malac nagrizaš sve pa ostaviš. Evo ti, hoćeš još humusa. A gledaj ti, da dobro, samo malo. Ne, nije stvar u tome što se ti zamažeš. Nego, evo ti ima. Čekaj. Nego što ćeš mene zamazati, ova haljina nije baš... Kako? Čekaj, možda. Ima negdje. Uputstva. Čekaj. Da vidim. Prirodna aroma trapista, proizvod na bazi kokosovog ulja. U stvari, to znači da sam ulaze kokosom. Kaj je? Joj, stišem te, sorry. Stišem te, Ivane, nisam htjela namjerno to napraviti. Pazi, pašće, pa... Daj njemu kruha, reži daj me što, ja ću se snaći s tim, bravo. Čekaj. Da. Ja sam mislio sa nožnić. Evo ga. Otvorili smo ga. Evo ga. Na. Dobro, daću ti Ivane, smiri se. Aha, to je kao neki masno. Ovo je tu malo zapaljeno. Ne mogu ti Ivane da zapaljeno je mikrofon. Evo ti. Evo ti Ivane. Evo ti, na. Evo ti na, hoćeš kruha. Znaš kaj je to? Sir. To ti je sir. Ljubavi. Ja sam bila u Mari zvijezdi. U tom gdje sir, bože, samo sam gdje se izrađuje sir. Mislim u krugu, to je muški samostan, to ne može. A je jedna bila, jedna se kod svakog javljala. Da je ovo jedan od, mislim, da mi nikako... I te se pretvorila muškarca. Ne, nego kaže, gospođe, hoćete vi pričati ili pustite mene da ja pričam? E, ovo je raj. Ovo je raj na nebesima. Šta smo to, gdje smo to išli, šta smo to... Pa dok smo se vraćali, pa smo naišli. Došli do... Pa smo to, više se ne sjećam, ali znam da sam bila.
zapravo cijela grupa, ne samo ja, da smo sa cijelom grupom bili. Uh-huh. E ti meni malo da si ja ovog namažem ovaj ludilo. Ovo je baš ludilo. Eto, ljudi... Ivane, ne možeš sve grist. A dobro, daj mu malo. Daću mu malo. Evo, narežem. Čekaj. Ivane, čekaj malo, daš ti. Baba! Dobro, baba. Ne deli se, baba. Evo, ne ljuti se, Ivane, dobit ćeš, evo na. Nati! Ne idem ti u usta, lijepo si uzmi u rukicu i jedi. Kupi si ljubavi retrovizore. Pa kad mi naprijed, baš je dobar sir. Dada! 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 Aha! Dada! Dada! Ivane, pašeš! Dada! Pašeš ti! Ne deri se! Smanji volumen. Znači, mama, daj mi jest. Da ću ti jest, miri se, smanji volumen na glasu. Malo, evo ga. Sad ćeš dobit. I papa ćeš sad dobit, evo ga. Evo, evo, Ivane, smiri se. Malo se smiri, ajde. Evo. Dobit ćeš, pa ne možeš taj tren dobit. Ček, moramo prvo držat kruh. Pa ti moram namazati, pa ovo, pa ono. Daj se malo smiri, Ivane. Evo, evo. Daj, gle nos ti jede. Ovo nam je ujedno i večera. Ne moramo više ništa raditi. Ja kažem, evo, takvu neku vrećicu sam ja bio dobio. Baš takvu neku sličnu. Samo ova je bolja. Jer su produžene ručke dola. Ona je bila tu, tako da sam joj mora nju ovakno. Ali da je brutala. Uf. I drago mi je da sam upoznao direktoricu. Baš mi je ono, od srca mi. Čekaj, kaj je ona tebi danas rekla kad si ti otišla da nije? Samo recite da ste sa mnom razgovarali i ona je što je stavila krenut leđima, onak je nam je spremao. Da je ponovno otišao do nje, ovoga, da se njemu obratim. A dobro, dešava se, znaš kako to izgleda glupo, ono nekak malo na nekim stvarima. Mislim, ne bi ja ništa tražio da mi nije rečeno, mislim. Ne bi ja došao ko ono, ko klošar tamo, joj, nemam kaj jest, dajte mi nešto, mislim. Ono, rekli su mi preko Instagrama šta, kako, gdje, kud, zašto, kada, zbog čega, i to je to. Evo Ivane, evo, evo. Uzmi, a. Uzmi. A. Kaj, a neće on više sjediti na meni, to je stvar. Dobro. Ljudeki, eto, da sada bi bilo to to. Mi se vidimo u idućem videu i stvarno drago mi je da je ova prezentacija uspješno odrađena. Čak bolje nego što sam ja osobno mislio. I dobro, i ovdje smiri se malo. Mali šef vas pozdravlja. Da. A u ponedjeljak idemo ponovo na goljak. Ali... Utorak. Utorak, pardon, utorak. Ali na drugu... Danas smo, nas je zeznula kiša. Mislili smo da će padat kiša, a na kraju ništa nije bilo. Došli doma. Na kraju nas je prevarilo vrijeme. Tako je. Idemo na mali zelengaj. Uvijet ćete sve u nastavcima. Do tada lijep pozdrav. Evo šef govori da ja pričam gluposti, pa... A bože moj, ipak je to šef. Da. Aha, oči jest. I to je to. Lijep pozdrav i lajkajte, šerajte i komentirajte. Mala soči jest izgleda da nema mira dok ne dobije komadić nečega da pojede. Evo ga. Eto, pozdrav. Izvolim.